Igru Pirotskog radničkog protiv proletera iz Novog Sada u sredu hvalili su svi, od trenera protivničkog tima preko novinara do navijača. Kup je prošlost, od pohvala se ne živi, a radničkom su u prvenstvu prve lige potrebne pobede. U nedelju nam u goste dolazi Kolubara iz Lazarevca. Napredak u igri Belih uliva optimizam. Mi moramo da igramo na rezultat, e, pozitivan rezultat donosi će nam bodove u, u svakoj utakmici i to mora da nam bude prioritet. Normalno da je bitno na koji način, i da ćemo sa boljom igrom lakše dolaziti do rezultata. E, ima dosta pozitivnih stvari u našoj sa, samo igri. Međutim e, s vremena na vreme i dalje imamo određene oscilacije kojih je manje u odnosu na pre par nedelja i ja se nadam da da kako vreme bude išlo da će ih biti još manje i da ćemo te greške korigovati. Radimo puno na tim nekim stvarima koje nam nisu dobre u u organizaciji i optimista sam, zadovoljan sam zato što bukvalno iz dana u dan uh, delujemo bolje kao ekipa. Klubar iz Lazarevca je ekipa koja je u krugu favorita za najviši plasman. Mislim da kad bi onako ih analizirali pojedinačno uh, ekipa sa najboljim pojedincima u ligi, sastavljena od igrača koji su igrali, dosta igrača igrali u Superligu i u inostranstvu i zaslužuje svaki, svaki respekt, mi ćemo ući u tu takmicu kao i sa svakim drugim. Uh, ovih dana pričamo, pričamo o njima, ali pokušavam da skrenem pažnju igračima da se više bavimo sobom. Igrači koji su propustili meč protiv proletera opet su u konkurenciji za tim. Boži Dramančić, Nenad Darđebaba su se vratili u trenačni proces, uh, Šuljagić takođe. Uh, ovi igrači koji su i dalje su u treningu, su, ali ne žurimo sa njihovim povratkom, Uroš Mirković, Uroš Momić, Vukan Đorđević je takođe počeo ovaj, sa radom, tako da pitanje je da li ću na njih moći da računam ovu nedelju, ali dobro je dobra stvar što, što, što su krenuli sa radom. Utakmica Radnički, Kolubara iz Lazarevca igra su nedelju na gradskom stadionu 13 sati i 30 minuta bez prisustva publike.